U narednim minutima gospodin Arsenije Jelovac donosi jednu, nadam se, neobičnu i zanimljivu priču. Naime, nije nam neobično da gledamo Šaolin sveštenike kako izvode borilačke veštine. Mogu li pravoslavni oci da nauče kung fu, saznaćemo u narednih nekoliko minuta. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našao. Vi ste kung fu majstor, je li tako? Jeste, ja sam kung fu majstor Wing Chun kung fu-a. I sada otkrite nam o kakvom se projektu radi. Pa vidite ovako, ja u gradu držim školu od 2008. I postojala neka želja kod mene da krenem sa treninzima na bogosloviju Sremskim Karlovcima. Odnosno da momke sa bogoslovije uputim u, da kažem, tajne kung fu-a. Odnosno da ih aktiviram na takav neki način. Jer igrom slučaja znao sam da nemaju neke organizovane fizičke aktivnosti. Došao sam u kontakt sa nekim od tih mladića i oni su mi izrazili veliku želju za treningom, što se eto i dogodilo, i uz blagoslov ljudi sa bogoslovije dobili smo i prostor u kojem ćemo raditi i krenuli smo od prošle nedelje sa treninzima i tako. To je već počelo, tako dve sedmice, je li tako? Jeste, da, prošle sedmice je krenulo i odziv je dosta dobar. Koliko imate? Još momaka. Polaznika, početnika, kako se to kaže? Dvadesetak, i što je jako zanimljivo, taj broj nije nešto drastično pao, što je jako dobro, iako su treninzi veoma naporni i zahtevni. Tako da, skoro sam zadovoljan. Vi vodite treninge? Da, ja vodim treninge i naravno uz pomoć svojih instruktora, momaka iz kluba koji su tu već neko vreme i koji su osvajači mnogih medalje, tako klub je dosta uspešan. Rekla sam neobična priča da momci za bogoslovije treniraju kung fu, to nismo čuli još, moramo priznati. Pa jeste, kung fu kao veština dosta dobro i na pravi način razvija telo, samim tim i usmerava i misli i duh, što se jako lepo sklapa sa njihovim duhovnim učenjem koje obavljaju na bogoslovije. I koliko traju treninzi? Rekla ti imate svoju salu već? Pa to je u stvari podrumski prostor koji bi trebalo srediti i mi smo to onako zajedničkim snagama nešto sa moje strane, više sa njihove strane naravno, uspeli da sredimo do nekog, da kažem, bazičnog nivoa. Nama je cilj da ljudi dobre volje, koliko god budu mogli, pomognu na bilo koji način, što se tiče opreme ili bilo kakvih sredstava, kako bi ta priča još bolje zaživela, odnosno kako bi tim momcima pružili takav neki razvoj, jel te? Kažete malo pre da je kung fu dobar za psihofizičko zdravlje i uopšte za ravnotežu duha. Koliko je on preporučljiv, pored momaka sa bogoslavije, koliko je preporučljiv i nama da se bavimo time? Nama još više nego njima. Mislim da svima negdje fali ravnoteža duha. Nama još više nego njima. Pa vidite i sami, živimo u takvom okruženju, brzo se živi, dosta stresa. To je jedan od, da kažem, najboljih načina koji nas vraća samim o sebi. Odnosno, vraća nas na taj neki prirodan način života. Tako da, fizički jak trening vas oslobađa stresa i osjećate se jako, jako dobro. Malo pre sam vas prekinula, počeli ste da ne kažem sad po znacima navoda da hvalite svoj klub, ali pričali ste o rezultatima kluba, pa eto, volila bih to da čujem još jednom. Pa ovako, klub, kažem, bazično sada, sa ovim nazivom Wisdom Warriors, radi u 2011. Imamo preko 20 državnih prvaka i to ne mislim samo na starije osobe, odnosno na punoletne osobe, nego i na decu. Imamo dosta državnih prvaka u juniorskim kategorijama. Imamo trostruke, balkanske šampione, evropske prvake i tako da za neko kratko vreme, da kažem, 2011. i 2014. uspeli smo da uradimo mnogo na tom takmičarskom delu. Jer sam prevashodno ja imao želju da momke koji treniraju jednu nenasilnu borilačku veštinu, koja vas onako okreće nekom pravičnom životu, da im dopustim da se takmiče. Mlad duh mora da se pokaže, mora da se iskaže, i kada dobijete potvrdu sa strane, koja nam je svima bitna, tada je mnogo, mnogo lakše trenirati, naročito u današnje dobu. Koliko imate mladih polaznika, dece, rekli ste sada da i decu upisujete, koji je neki najmlađi uzrast, s obzirom da je sada poslednjih meseci popularan crtani Kung Fu Panda, pretpostavljam da ste i vi aktuelni. Naravno. Pa javljaju se deca, nekada je to bio Bruce Lee. Bruce Lee je dovodio ljude na treninge nekada davno, ali sad sve više, upravo ste, ta Kung Fu Panda. Imamo oko
15 dece. I to je broj se onako povećava. Povećava se iz dana u dan, ajde da kažem iz nedelju u nedelju u stvari, ali nije još toliko zastupljen kung fu kao ostale borilačke veštine. Ipak je on onako još u nekom velu tajne. Iako je na našim prostorima preko 30 godina. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Vidjet ćemo se još koji put, eto, prosto malo da ispromovišemo. Lepo je da se i deca, ali i mi malo starije bavimo sportovima. Jasno. Hvala najljepše.